I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da uradimo zadatak koji glasi: odredi x ako znaš da je niz 21, x 25, x plus 8, 37, 38 i 54 u rastućem poretku, a medijana za date vrednosti iznosi 31. Dakle, ovdje je potrebno da nađemo nepoznatu x, imamo dat neki niz u rastućem poretku i znamo da je medijana za ove date vrednosti 31. Za početak hajdemo da prepišemo ovaj niz: 21x, 25, x plus 8, 37, 38 i 54. Dosta učenika napravi grešku i samim tim što izbegne da prepiše ovaj niz, nego pokušava na neki način da sa što manje rada proba da reši ovaj zadatak. Ovako, ovaj niz je u rastućem poretku i potrebno je da vidimo kolika je njegova medijana ovdje, šta je zapravo ovdje dato kao medijana u zadatku. Mi imamo da je naša medijana za ovaj niz 31. Ajmo da vidimo kako smo je dobili ovdje u ovom nizu. Dakle, ako imamo neparan broj elemenata, kao što imamo u ovom slučaju, imamo 7 elemenata, onda se medijana dobija kao središnji element. Dakle, ja mogu sada da počnem da odbacujem ovako elemente po jedan sa jedne strane i na kraju bi ostalo da ćemo posmatrati ovaj središnji element čija će vrednost biti naša medijana. Dakle, ovdje imamo da nam je to x plus 8 zapravo naša medijana, a mi znamo da je to 31. I sada da rešimo bukvalno zadatak da nađemo koliko x, potrebno je samo da rešimo ovu jednačinu. Dakle, x će biti jednako 31 minus 8, odnosno x će biti jednako 23. I ako malo bolje pogledamo ovaj niz, 23 se nalazi između brojeva 21 i 25, tako da se uklapa u vrednosti našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.